Ja sam posetilac od 1. do 18. sajma. Mogu reći da je sve posećeniji i posećeniji. Što se tiče organizacije, prijatno sam iznenađena. Našli ste pravog čoveka koji je fenomenalno vodio, a ostalo je zna se. Pršun je veliki čovek, je tako, puno gostiju, a tek će biti. Biroćanci se, znate, čuvaju za pred kraj, da kažem, na Pirotskom, kada bude opusta i tako. Toliko puno. Nisam imala vremena, okupirali su me jedni drugi, razgovarala, ali koliko vidim, i najmanje dela su tu. Knjiga, za razliku od ostalih, sadrži poeziju i prozu. Imamo pesme, imamo aforizme, dobre, podeljene na 6 poglavlja. Prvo je ovo Srbijo, Srbijo. Političke teme su malo zahvaćene. Recimo, jedan od aforizama je, kaže, izgubio se čovek u politici, pronašao ga od Hajmeta. Druga, treća i četvrta su slične. Radnici i u zagradi ispred neradnici. Lopovi, ne lopovi. Kakvi ljudi, ne ljudi. To su drugo, treće, četvrto poglavlje. Peto je iz moje branže. Belo je samo belo, a ne i bledo. Recimo, bela duša rane vida. Bleda je samo pokriva. Da se ne vide, znači mi u zdravstvu treba da odradimo maksimalno. Nema tu otalje galega. I poslednja je na Pirotskom, ja ne mogu bez Pirotski. Tu su fenomenalno Žikina Šarenica, doktor je to, ima jako, jako dobre. Knjiga govori, za razliku od ostalih, o našim naravima, navikama, rđavim stramputicama, onome što sve može da utiče na naš život, na našu svakodnevnicu. Recimo, sve više svuda je popularisanje estrade, lažne zove estrade, silikomanije je svuda i mala deca. Moja unuka 8 godina kaže, ja kad prostam, ja ću da ugradim silikon, ona kaže, beži bre, znači, šta sam, kakav je uticaj na tu našu mladu populaciju, tetovaže, kako bi mnogi bolesni dali sve na svetu za tu zdravu kožu. Nažalost, sunce, znamo, što više da ga se klonimo, nije više, nema zaštitnog omotača, a mi, boleštine, da ne pričam koje dolaze, mi ćemo da režemo, da kažemo, kazujemo zdravo, lepo, puteno, žensko telo, pogotovo žene kad se tetoviraju. Eto, pokušavam i kao lekar, tu su i drugi poroci, odavanje alkoholu. Recimo, krađa, primjer, ona grupa, lopovi ne lopovi. O socijalnim nepravdama, o gubljenju pravog sistema vrednosti, o nekom obeznuđenju, recimo, kupeno za vilu i limuzinu, lopov sa narukvicom. Ukrao za hleb i malo soli, lopo bez narukice, on u zagradi iza rešetaka. Šta sam prosim? I tako. Eto, to najbolje je da mi to čujemo iz konkretnih. Recimo, jedna od mojih divnih pesama je Naj žena. U samom naslovu gore je u zagradi ne, naj ne žena. Naj žena kako omladina zamišlja i kako misli, naj žena, u stvari takva ne treba da bude. Kaže, naj žena je sva savršena, ona sija i žljašti što od silikona, što od silikonskih miliona. Gledati je milina, pa muški narod, ne daj Bože, može glavu da udari rućina. Naj žena je sva savršena, ne treba decu da rađa,
ne treba da bude baba. Prvo to što se borim protiv silikona, da je silikona u grudima i treba da doji dete. Da imamo da zdravu populaciju, zdravu naciju. I poslednja strofa je kaže, zato molim fine doktore za mozgove da u njima počnu da ugrađuju silikonu. Ali to će se pročitati, vidjet će se, tu je fenomenalan crtež, ženska štika kako gazi mozak, mali tekstić, sa strane je šta će mi mozak, pamet kad imam silikonu. I tako.